godinu dana 524 recepta. To je bio cilj Julije Povel 2002. godine. Tada je i pokrenula blog o kuvanju koji inspirisao žene širom sveta da i same krenu njenim stopama. Tako je u Srbiji Milica svoj blog o kulinarstvu pokrenula kada se odvojila od porodice i došla u Beograd da studira. Nemate nikoga sem samog sebe da vam sprema obrok i da kuva za vas, tako da se prosto morate orijentisati na svoju kuhinju i spremati obroke koji su brzi i jednostavni i koje možete poneti sa sobom. Pre 11 godina i Nataša je počela da piše, a inspiraciju je pronašla u maminoj i bakinoj kuhinji. Ja sam počela da se bavim blogom, odnosno da vodim blog, jer sam želela da steknem neka nova znanja o kuvanju. U tom trenutku sam ja o kuvanju znala samo ono što me majka naučila. I Milica i Nataša imaju oko 10.000 pratilaca na društvenim mrežama. Obe spremaju isključivo zdravu hranu. Ovo je idealan obrok koji svakodnevno jedem, kada god sam u hodu i kada nemam vremena, u kombinaciji pahuljica, kokosovog proteina, nekih orašastih plodova i semenki. Dodajem bananu, lagano je ispasiram. Zdrava hrana za mene predstavlja umerenost. Unos svega što je nama blisko i ono što nam je poznato. Milica Đorđević vodi zdrav život, trenira i pažljivo smišljava svoje obroke o kojima piše. Najčešće namirnice su uglavnom voće i povrće, žitarice, mahunarke, jedan takođe i meso, ali u manjoj količini. S druge strane, Nataša Vitezović i njeni pratioci doživljavaju kao tradicionalistu. Recepte sama smišlja, a inspiracija je srpska autentična kuhinja. To je jedna brzinska salata, ali vrlo ukusna i mogli bi reći da je tipična za ovo doba godine. Zove se moravska salata, neki još znaju i kao leskovačku salatu. Priprema se od pečenih crvenih paprika, dobro oljuštenih i oceđenih, paradajza, soli, znači malo belog luka, peršuna i ulja. Među brojnim profilima na Instagramu, sa fotografijama kuvanja i nestvarnim ambijentima, Milica i Nataša izdvajaju se po tome što njihova hrana bez filtera i photoshopa izgleda realno. Kada ljudi vide tu fotografiju i često mi šalju komentare da njima izgleda isto kao moja, što je meni upravo i bio cilj. Nisam stilista za hranu, nisam neko ko ima uopšte neku ambiciju da se mnogo da za fotografiju. Ja se više dajem za recept sam po sebi, znači kakva je struktura, kakva je kombinacija namirnica, kakav je ukus. Pisanje i prenošenje recepata s kolena na koleno i deljenje hrane s drugima deo je svih kultura na svetu. Food blogeri su zapravo samo nastavak takve tradicije u digitalnoj eri. I dok su ranije jedino kuvari sa Michelinovim zvezdicama imali ugovore sa televizijama, danas je važno imati što više pratilaca na društvenim mrežama.